Mnogi naši stariji sugrađani danas se sećaju gde su bili, šta su radili i šta su pomislili 4. maja 1980. godine, kada je nakon prekida programa na nacionalnoj televiziji spiker Miodrag Zdravković izgovorio čuveno "Umro je drug Tito". Umro je drug Tito. I naravno, veoma precizno se sećam, mi smo se vraćali sa te ekskurzije i odjednom na radiju je ta vest pročitana. Priznajem, ja sam malo dremala i odjednom je bila jedna nadrealna situacija. To je bio 4. razred srednje škole. Da. Znači, deca od kojih su neki tek punoletni, neki još uvek nisu. I u tom momentu kada je to kao vest pročitano na radiju, ja sam videla da se nešto dešava u autobusu, verovali ili ne, učenici su sami počeli da ustaju i stali su u onaj prostor između sedišta, ćutali kao da odaju poštu preminulom predsedniku. Neke potonje generacije sa nostalgijom su se sećale Titove vladavine, kao vremena mira, slobode i blagostanja koje je kasnije nestalo, dok su ga druge optuživale za zaduživanje i na kraju raspad države. Postoje priče, postoje bajke i postoji nešto što je istina. Istinom se prevashodno bavi nauka. Ja se prevashodno bavim naukom. Ja mogu da govorim o nostalgičnim sećanjima na to vreme, ali svi ljudi su nostalgični prema vremenu kad su imali 18, 19 i 20 godina. Volimo sebe iz tog vremena i volimo to vreme. Volimo muziku iz tog doba, modu iz tog doba itd. Ali to je neka emotivna priča o jednoj zemlji koje više nema. Ono što nauka govori, kako je navela, jeste da je ogromna razlika između načina života i sistema vrednosti iz tog vremena i ovog koje danas imamo, a zbog kojih se, kako je rekla, mnogi ljudi iz tog vremena nisu kasnije snašli. Vreme Josipa Broza Tita ili vreme SFRJ je vreme u kome je radnik živeo normalno od svoje plate. I to je suštinska razlika između ovog i onog vremena. Sve drugo proizilazi iz toga. Suština je u tome, rad je bio cenjen, osnovni kvalitet čoveka bilo je njegov rad, zalaganje i njegovo obrazovanje. Danas je, navela je Kostić, jasno kako i zašto se od tih vremena došlo do ovih danas, ali ne i zašto su građani dozvolili da se sve to desi. Jedino objašnjenje je, zaključila je ona, da nisu razumeli koliko je vredelo to što su imali.